Vanja Knežević, prva pesma. Sa 18 godina ti ovu pesmu ne možeš da doživiš, ne možeš da osetiš. Pa ja sam nju doživjela već. Nemoj me prekidati. Ja se izvinjavam, ali moram da kažem. Nemoj me prekidati. Nije mi se svidjela tvoja reakcija kad si vidjela da imaš samo 5 glasova. Da, rekla je... Nije mi se svidjela, ja sve vidim, to što ja spavam, ja sam to videla. Samo malo. To što ja mislite da spavam, ja znam da đavo spava i gledam vas pažljivo. Mnogo si umislila da si vrhunski pevač, nisi. U drugoj pesmi, dikcija, koja je verzija Jelena Tomašević, nula. To se tako ne peva. Prva pesma, bez emocije koju treba da imaš, ne možeš imati jer imaš 18 godina, pod dva, silovanje, preterivanje, ubacivanje preteranih ukrasa i nekih dodataka koji su jednostavno napravili jednu usiljenu atmosferu. Izgledaš sa 18 godina kao tetka. Nula. Sa 18 godina moraš bolje da izgledaš. U crnoj dugačkoj haljini sa crnim čizmama, sa tamnom kosom, izgledaš starije nego što jesi. Znači, sve je pogrešno bilo večeras. Dala sam ti glas, jer sam jedino kod tebe čula da imaš dobar potencijal i da si veliki talenat. Još jednom budeš li me prekinula i budem li na tvojim usima pročitala nekulturno komentarisanje glasanja žirija i umišljenost da si Bogom dana pevačica, od mene više glas dobiti nećeš, a veruj mi, nećete zaštititi ni tvoj mentor Marija. Zaštititi ti si naučila. Tako dok. Je. Ja mnogo sam toga ovde naučila. Šta su prošle subote. Tako je. Šta je problem? Šta je problem? Šta je problem? Nemoj šta se ako imala, neku reakciju razočarenja zato što nije dobila šesti glas, šta je tu sporno? Molim. Ali hoću da ti kažem da nisi, da si pogrešila kada je u pitanju Vanja Knežević i kada je u pitanju njeno ponašanje, vaspitanje, poštovanje svega i svih nas ovde. To je sigurno molim, došla... Pa, prvo što je uradila je prekinula me je. Vrlo drsko. Da. Tako, a ne, nije. Odala ti je odgovor. Ne, prekinula me u sred rečenice, me prekinula vrlo drsko. Ne sviđa mi se. E, Vanja, nemoj, Vanja. Ne, Vanja. Jelena, ona nekog nema... Ne, to ti devojka, pogrešno si shvatila. Ona je doživjela tu pesmu. Veruj mi, jer zbog mog komentara plače da me prekinula. Ne. Super je lik, samo si pogrešila malo, ništa strašno. Ti tu pesmu ne možeš da doživiš, ona je to doživjela već, nemoj sad ti pričam o tome i o njenom životu i o svemu. Pa sad znaš šta? Aj sad svi da plačemo. Pa zato i rekla, doživjela. Ona je samo rekla, doživjela sam to. Ne, zaista, nisam ništa nekulturno rekla. Žao mi, ako ispalo tako. Ne. Ja se izvinjavam što sad ovako pričam. Ali komentar jebote. Nisam to rekla, stvarno nisam. Nije rekla jebote, šta? Nije rekla jebote. Nisam sigurna, zato što sam tako privatno, a kamoli na sceni. Ja se izvinjavam, Jelena, što sam vas prekinula, ali prosto... Ne, nije. Stop, devojka, jedna od vaspitanijih i kulturnijih kod mene. Plačeš, nema razloga. Ne želim da ispada onako kako nije. Nema razloga, proći će. Pet, to je ogroman uspeh. Ogroman uspeh za oba kandidata. Pa znate šta, ako mislite da je pet za plakanje, onda... Ne, nije pet za plakanje, nego je devojka se ono malo poremetila zato što ne želi da bude doživljena pogrešno. Upravo tako. Jelena, pet je ogroman uspeh za plakanje. Ne pričamo mi o njima. Mi pričamo o stavu vašem kao žiriju, šta je za 6, a šta je za 5. Čim bude